I onda je ta prva fotka ova, kao, pošto sam bio besan, a druga fotka je ta gola fotka. Znači, bukvalno zvučim ko ta druga fotografija i bukvalno sam stavio svoj lik preko eksplicitnog dela. I ono što je obavezno, nije obavezno, ali bi nam jako značilo, da se subscribe-ujete na Mondo YouTube kanal. Aha, ovdje imamo fotku sa Natašom Bekvalac, ovo je njen 40. rođendan. Sa Natašom radim već isto kraj 2019. Tad smo krenuli da radimo, tad smo radili prvu naslovnu stranu i eto, radili smo i tad baš tog dana fotkanje na samom rođendanu, isto za još jednu naslovnu stranu i poslije toga ostali na žurci koja je trajala onako do jutra. Znaš šta su počeli ljudi ovo da kažu? Ja se toliko na svačije svadbi rođendanu, toliko provedem, da su bukvalno kao bili u zonu, mi ćemo da te zovemo da tamo diraš atmosferu. Ja ne znam šta je to, ljudi kažu ti ko da si plaćen. A jedna od možda meni definitivno najdražih fotografija sa čuvenom Sekom Sablić za moju kampanju. To kad me ljudi pitaju kako je bilo, ja kažem ja se uopšte ne sjećam. Ja se tog momenta ne sjećam jer sam do te mere imao, da kažem, tremu i bio tipičan onaj ludi fan, zato što je stvarno jedno veliko zadovoljstvo, jedna velika čast da prvo upoznaš Seku, a da onda vidiš u svom duksu. Evo ova fotografija, ja se ovdje smijem, ali sam bukvalno se treso. Bila je i Nataša i Maja Berović i Lea Stanković i Vanja Pantin, Amar Mešić, Stevan Pijale. I stvarno mi je velika čast bila da svi oni budu, ali stvarno mi je falila još neka osoba koja će da nekako to sve kruniše. Mislim, moglo da se očekuje da ću sa njima da radim, a ovo niko nije očekivao, pa čak ni ja. Da, kao što si rekla, Dušan Petrović pevač, da. I nekako od tog karantina, ali na dnevnom nivou. Znači, to sad nije kao da sad, kao kažem, mnogo mi je vas pisalo, ali stvarno, toliko ljudi mi piše, kad ću da snimiš pesmu, neću biti pevač i neću se baviti pevanjem, ali eto, ovo je, na primjer, bilo prelep povod. Snimali smo ekipa iz Balkan Top Stara na čelo sa Leontinom, je snimala novogodišnju pesmu i pozvali su me da ja budem deo toga i sede ovako Tina Dapčić, Leontina, Ivana Peters i Graja. Kao, ajde pevaj. Ja kažem, jeste vi normalni, gdje da ispred vas da uzem sad ja da pevam, tako da sam i tad imao nevjerojatnu tremu. Mislim da, ukoliko se desi baš neka dobra pesma, da postoji velika mogućnost da se desi. Nikad ne reci nikad, ali eto, čisto iz zabave neka mnogo dobra pesma koja će da sve pokrene, može se desi. Ova fotka je fenomenalna. Da, ovo je prva fotka koju sam izbacio ove godine. E sad mi je krivo što ovdje ne mogu da ovako uradim swipe da vidite u stvari šta je bila poenta. Našao sam neku fotku sa plaže. Gdje, mislim, klinac sam i jako je cool fotka i bio sam bez odjeće. I ja sam to izbacio na Instagram i Instagram uzme i izbriše mi tu fotku, zato što je kao gola fotografija. I onda sam našao ovu drugu fotografiju, baš sam stavio opis, ja kažem, kad vidim da mi prvi post u 2021. godini, Instagram uzme i obriše. I onda je ta prva fotka ova, kao, pošto sam bio besan, a druga fotka je ta gola fotka. Znači, bukvalno zvučim ko ta druga fotografija i bukvalno sam stavio svoj lik preko eksplicitnog dela. I narode, to bi bilo to. Nadam se da vam se svidjelo. Vidimo se uskoro, znajući mene, možda na Instagramu, možda na YouTubeu, možda na TikToku. Bilo gdje, svakako družimo se uskoro. Ćao!